Telešop. Dobar dan, kako ste? Ja sam Pile, ovo je Pile Telešop. Kako ste, što radite, jeste dobro? Ovo je firma Fešnext McLeFnext, a mi ponovo za vas imamo sasvim originalni i jako fini, ludi, otkačeni proizvod. Šta je to? Šta je to? Pitate se svi. E, pa to je naš potpuno novi antismrdni poklopac od Bazdevine, dragi prijatelji. Šta je to Bazdevina? Bazdevina je jedna nova hemijska formula pronađena u našoj firmi Fešnext McLeFnext, od koje ćemo sada praviti ove poklopce za WC šolje. Da, tako je, mile moje dame. Jel? Volite i vi da idete tamo gde car ide peške? Pa da, ali se za vas ne računa da to smrdi ili miriše. Ovoga puta nikome neće smrditi, jer poklopac od Bazdevine ima večno prijatan miris. Molim snimatelja da dokaže to. Jel tako? Fenomenalno. Pa da, kada stavite ovaj poklopac na vašu WC šolju, nikada više neće smrditi u kupatilu. To je to, Bazdevina. Čudo koje obećava, a od isto tog materijala, od škarta tog proizvoda, da bi to ekonomski bilo isplativo i da bi ovaj biznis uspeo, od škarta proizvoda antismrdnog poklopca proizvodimo ovo. Znate li šta je ovo? Ovo su takozvane merice za kafu, šećer, šlag, a boga mi i za dečju hranu, kada želite da nahranite dete, da biste imali kašičicu specijalno za to, takozvanu mericu. Od škarta proizvoda antismrdni poklopac proizvodimo i ovakve lepe perforirane merice kojom dete može jesti samo, recimo, gustiš ako iscuri tečnost iz nje. Eto, poručite odmah poklopac od Bazdevine, antismrdni poklopac za toalet i veće. Ne mogu da se odviknem od pušenja. Pušenje ili zdravlje, odvučite sami. Što sam nervozan, što volim da zapalim, nijedno sredstvo za odvikavanje od pušenja mi nije pomoglo. Pio sam i te tablete, išao sam i kod lekara, ali jedino nečim da zapušim usta i da nemam gde da gurnem cigaretu. Bukvalno bi mi trebalo nešto ovde zalepiti. Da, da, dragi prijatelji, nemojte pušiti, nikada, ostavite pušenje. Kako? Pomoću naših proizvoda, antipuška. Šta je antipuško? Antipuško je sredstvo za odvikavanje od pušenja u vidu beskonačnog, lepog, pravog, dobrog, starog nam dobrog znanca, flastera. Šta ćete uraditi? Poručiti da preko naše firme tri modela flastera za dečake, za devojčice i za depilaciju. O čemu se radi? Ako želite da se odviknete od pušenja, stavite ovakav flaster na usta. I onda nećete moći da gurate cigaretu u usta, jer neće moći da prođe. Evo ovako. Mum. Znači, odviknut ćete se od pušenja pomoću našeg specijalnog flastera za odvikavanje protiv pušenja. Evo drugi, za devojčice, recimo. Model broj 2, pogledajte, ovaj sa okruglim tufnicama, one vole tufnice. Evo, pogledajte, pored toga što štiti ženski pol od pušenja, znači odvikava od cigareta, služi i za depilaciju ovog gornjeg dela, ovo više kod devojčica i kod žena, se dolazi do, mislim, jel, do tih dlačica malo i onda se ide na depilaciju, a da ne biste išli na depilaciju, jednim potezom lečite i odvikavate se od pušenja i skidate višak dlačica, evo ovako. E, sad kod mene je malo jače, pa koren dlake je jače. Odvikavač od pušenja, antipušni sistem firme Fešnext McLeFnext, flaster protiv pušenja. Vau, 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 ja sam Pila, ovo je Pila Teleshop, dobrodošli dragi moji prijatelji, dragi moji gledalci, kako ste lepote moje, trojčica jedna za sada, biće bolje, biće bolje, ovaj sneg niti pada, niti ne pada, kad će već jednom da zatrpa breg i da bude puno sankanja i... Kada radite kada dođu vremena slava, preslava, svadbi, ispraćaja u vojsku, veritbi i tako dalje? Kako da obučete odelo za takvu stvar? Kako na rođendan da odete, a da vas neki deka koji slavi 50 godina sa 50 svećica ne upali? Zamislite da on dune, vatru sune, a da se one svećice na torti ne ugase, već uhvati to, recimo, primjera radi neku mušemu, mušema uhvati neku zavesu, zavesa uhvati, izgori kuća.
Naša firma Next se ozbiljno pozabavila problemom odela za slave, svadbe i preslave. Kako otići na svadbu da vas neko ne upuca pištoljem? Kako da puca u vas, a da ostanete živi? Kakvo odelo da nabavite? Nema Versačija, nema Bosa, nema firme koja može da vas spase srpske svadbe. Potpisujem. Naša firma, Next je analizirala sastojke raznih vlakana i došla do toga da je najidealnije odelo za svadbu, veritbu, rođendansku proslavu, azbestno odelo. Azbestno odelo marke Next je idealno, pre svega estetski lepo. Šljašteće. Izgledat ćete kao filmska zvezda. Izgledat ćete kao da ste u Hollywoodu. Bićete lepi, elegantni. Pogledajte, to pasuje svakome, naročito meni. Pogledajte. Evo, ovako odete na neku svadbu. Mogu da pucaju u vas. Samo bubicu da pomerimo ovde. Mogu da pucaju u vas. I vi ćete ostati živi. Mogu da vam prosipaju špricer u facu. Samo moment. Mogu da vam prosipaju špricer u facu. Ne može ništa da vam se desi. Naše odelo firme Next štiti od prosipanja pića. Evo, pokazat ću. Vi ste suvi. Štiti od ludaka gostiju koji žele da vas upucaju pištolju. Zatim vas štiti od plamena. Do 1000 stepeni. Ko dođe neki ludak s bombom na svadbu, hoće da vas sprži. Pogledajte. Firma Next ima rešenje za sve. Evo, pogledajte. Potpuno sam nezapaljiv. Pogledajte. Azbestno odelo. A uklapa se i u savremene trendove u narodnoj muzici. Nema pevača koji nema ovako odelo, jel? Firma Next i azbestno odelo za svadbe, slave, preslave i veritbe. Ćao. Dobar dan, mali Đavolan, a šta kažeš kak je? Moj prijatelj Oskar, sad ima novo kod vas, jeste dobili vi Oskara, niste, a jeste bili na Sejšelima na izbor za mis, niste. E, pa morate da napravite sobstveni izbor za mis. Pa, to je sad moderno, samo izbor za izbor i samo izbor. Šta novo hladno vreme, naročito vozači da rade, kad su im smrznute ruke i kako da voze kad su im smrznute noge. Kako voziti automobil kad je i automobilu hladno, znate i sami da bez hauka ne može ni da upali. Sauk. Indijanski topli pozdrav, je jako potreban da startujete automobil. A kako da vozite automobil da vam ne bude hladno na noge? Naša firma Next se pobrinula i za to. I rešila je sistemom azbestnih čizama utopljavanje vaših nogu. Naime, ako, ne daj Bože, dođe do saobraćajnog udesa, one ujedno sprečavaju da izgoru vaše noge. Ako izgoru ruke ili glava, to je sad vaša stvar, ali noge neće sigurno, jer azbestne čizme, najnoviji model, 45, 46 broj, a može i 43, imamo sve brojeve i nijanse, sprečavaju hladnoće vaše nogice dok vozite i menjate brzine. Op kvačilo, op gas, op kočnica. Prva, druga, treća, četvrta, rikverc i tako dalje. Azbestne čizme za hladnoću kada vozite automobil po hladnom vremenu. Njemu je potreban sauk, a vama azbestne čizme. A za rukavice i za ruke ćemo drugi put. Piletele Shop, poručite odmah. Azbestne čizme. Nek svako bude puno sreće i zdravlja, puno para, trošite vaše pare gdje god bili, radili što god, imali puno u narednoj godini. Što volim. Moj dragi prijatelji, još jedan put iz Grčke, Nikos Vatu Gandžis. Pomaže Bodiroga. Bodiroga ti pomogao. Ovoga puta imamo jedan sasvim novi proizvod u saradnji sa vašom firmom. Naša firma Next je napravila potpuno novi sistem za češanje. Hoćete sad vi reći kako se zove proizvod? Proizvod se zove Počešime na G4. Počešime na G4. Što li je to? Počešime na G4 je sasvim kompleksan uređaj pomoću koga možete da zadate poziciju vašoj ženi.
vaše šurnaji, svaji, vašem drugu, prijatelju, bratu. Gde da vas počeše? Gde da vas, gospodine Nikos, počeše? Počeši me na A8. A8! Evo, pazi sad, A, B, C, D, E, A, 8, 7, 8. Ovde, može? Može. Jel odgovara? Malo jače, trenje, trenje. Može, može. Aj sad malo G4. G4, kako se zove proizvod? Počeši me na G4. Počeši me na G4, bravo! Za svaku porodicu, za svakog oca, za svaku majku. Aj sad malo D8. D8, počeši me na D8. Vidi, vraga su 7 bit. Evo, može li? No to je jedna što ne bi moglo. Eto, novi proizvod firme Fešnek Meklep Nekt u sradnji sa vašom firmom. Olakis i neligo nevrikoz pesane opantelijas. Ela, kako se zove? Počeši me na G4 ili narodski rečeno Češko. Češko je prava stvar za vas, poručite odmah. Ima da popio tu ide preko puta da će vam biti dobro znaš. A metak se? A metak se? A metak se? A metak se? Ima jutara kija. Ima telešop. Da, dragi prijatelji, dragi moji lepi gledalci, ponovo on sa nama, Nikos Vadugandis, grčka firma. Olakis i neligo nevrikoz pesane opantelijas. Ela. Ela. Dobro. Kaži, šta imamo kao novi proizvod ovog puta? Danas je jedan proizvod iz sportskog seta. Proizvod namenjen svim golmanima ovog sveta, golmanima koji dobijaju mnogo golova na utakmici. Zašto? Zašto? Dobijaju zato što ne koriste naš proizvod. Kako se zove? Proizvod se zove Dalje nećeš moći. Dalje nećeš moći, prijatelji, za sve golmane. O čemu se zapravo radi? To je jedan produžetak, veštački produžetak ljudske ruke koji je po svim pravilima UEFA, FIFA i ostalih organizacija dozvoljen. Ovo je jedna prava lopta. To je jedna prava lopta. Demonstraciju malu prirediti. Samo izvolite, vi ste golman, jel? Ja sam, golman šljivica tralj. Dobro, kako šljivica? Šljivica tralj. Dobro, i sad imate neki dodatak, da vidimo šta je to. Ovo je veštački produžetak ljudskih ruku. Dobro, kako se to zove? To se zove Dalje nećeš moći, pokušajte da mi date gol. Evo, moment. Niko svaku ganti si novi proizvod koji kaže, zove se, kako? Dalje nećeš moći, refleksi. Dalje nećeš moći. Dalje nećeš moći. Dalje nećeš moći. Ništa, ništa nije prošlo. Nisam vidio. Dobro, dobro, dobro. I ne može ni lom. Bravo, evo ruka. Nikos Vadugandžis i naš novi proizvod koji se zove... Dalje nećeš moći. Ručka odmah. Tako je, hvala za veliki aplauz, dragi prijatelji. I ja vama aplaudiram, ovo je višak. Da li ima kiše u vašem kraju? Sunce greje još uvek, a? Pa samo danju i toliko podne. Šta je ovo simboli nasilja? O, ne u emisiji Pile Teleshop. Šta je ovo neko crevo za usisivač? Višak, višak. Ovo je neki podsjetnik, dobro za debile, mogle i veća slova. Baš su mogle i već. E, naš novi proizvod se zove autobusko, tramvajsko, trolebuski, antitresnik. Šta je to? Autobusko, tramvajsko, trolebuski, antitresnik, virtualno, digitalno urađen, od specijalne legure, sunđira i nekih tkiva, sa samolepljivim delom, koga poručite, u našoj firmi služi za vožnju autobusom, gradskim, međugradskim, kad idete ujutru na posao ili se vraćate uveče kasno kući, da biste mogli mirno da spavate, naslonjeni na prozor, ovako, evo uzmimo sad primjer da je ovo prozor, skroz staklo, i da vas ne trese ona treskavica autobusa dok se on kreće. To je prvi deo, a da biste pojačali utisak da se to ne trese, onda dodate još ovako na mestu s koje strane volite da spavate, još nekoliko ovih digitalnih virtualnih antitresnika. Vidite, imamo i u pakovanju sa kraćom dužinom, razumete? I onda još veću amortizaciju od trešenja u autobusu, tramvaju i vozu imate prilikom spavanja. Da bismo upotpunili ponudu, imamo i specijalne naglavke za uši, da ne biste čuli buku koja dolazi od strane vozača autobusa, odnosno od motora, buku motora. Znači, kompletan uređaj za zaštitu od buke, treske, larmanja i za vožnju u autobusu. Ako su, recimo, glave toliko blisko, jer je gužva zaista velika, ovo pomaže i sa drugih strana da ne osjetite taj udarac kada se neko gura. Ma gde si bre zapeo glavonju je i tako. Ako želite pritom da ovo sve i miriše i da imate i jel taj higijensko, jel to fino svojstvo higijene, da mirišite u društvu, onda na naš sunđerasti antitresko dodate malo specijalnog mirisa, opet koje dobijete besplatno ako podnosite ovaj proizvod. To sve namirišete, možete da napravite i modni detalj, razumete, samo ne bacite ovo, nego bacite ovo, ovo sačuvate recimo i evo, evo ovako recimo modni detalj da vam to visi, autobusko, tramvajsko, trolebuski, antitresko i sistem protiv buke. Poručite odmah.
Pile Shop. Yes, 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 i po stotinu puta yes. Ja sam Pile, ovo je Pile Tele Shop, ovo opet neko džubre ovdje kod mene na stranu. Šta je ovo? 750. emisija Pile Tele Shop, ovoga puta nešto sasvim novo, kao i svaki put. Ovog puta pomažemo damama i vrcanima, štedišama, onima koji vole da, a da ne potroše puno. Prvo, za vrcane. Kako napraviti vrcanski špricer? Ovo ovdje je obična voda. Ovo ovdje je kisela voda. Vrcanski špricer se sastoji iz pola kisele, pola obične vode. Najjeftiniji špricer na svijetu. Živjeli. O, super. Čuvate pare za duge zimske dane, za nešto pametnije. Da se obučete, da si kupite nešto. Za dame, jedan lep savremeni novčanik. Firma Fashnext McLeFnext se pobrinula, dizajn novčanika je takav da se uklapa uz njene najnovije čizmice. Pogledajte, čizmice za ovu sezonu i novčanik, sve zajedno, u tonu. Samo u firmi Fashnext McLeFnext. Ovdje je i upaljač. Upaljač za cigarete, ako želi da se truje, da umre od raka, što pre, vidite. Onda ovdje. Šta posjeduje jedna dobra dama, osim novca? Prezervativ! Bio je skoro 1. decembar, dan borbe protiv AIDS. Zato smo mi spremili jedan ovakav komplet za dame. Prezervativ, torbica, upaljač. I čizmice. Svi u kompletu. Mogu vam reći samo da i prezervativ ovako metalizira. Fashnext McLeFnext, poručite odmah, telefon je ispod. Ja sam Pile, ovo je Pile Tele Shop, dobar dan, dobrodošli na naš stadion. 2500 miliona ljudi je u pitanju. Čekajte da se javi kućike. Alo! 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 Ko je? Ko je? Ko je? Ej, sad sam u sred snimanja. Prijatelju, zovi malo kasnije, molim te. Za 3 minuta. Za 3 minuta. Ćao, ćao. Idemo dalje, dragi prijatelji. Sve je uživo, kao u nekoj živahnoj emisiji. Šta je ovo, dragi prijatelji? To je pager. Čemu služi? Da dobijete poruku. Kako kad vozite da gledate poruku? Vama se pager nalazi tu, na primjer, evo tu. Ili negde tu, ili ovdje, nema veze gde. I vi vozite kola, vozite, beš, nemo. I onda šta? Hoćete pogledati, razumijete šta vam je poruka, i onda... Dođe do saobraćajne nesreće. A kako da rešimo taj problem? Kako da rešimo taj problem? Pa, na sljedeći način. Naša firma je izumela novi uređaj koji se zove pridrživač pejdžera! Potrebno je da uvek vozite sa ovakvim kačketom na glavi. Zatim, druga faza ovog proizvoda se sastoji u nalepljivanju našeg u nase stvorenog specijalnog bezbojnog omotača ili lepljive trake koje gubi boju za 20 sekundi. Ili 30, zavisi od atmosferskih uticaja uglavnom. Zatim, nalepite vaš pager ovde, ali tako da vam ekran ili display bude sa unutrašnje strane, znači kod vaših očiju. Ako kolegi još jednom bude sad ispao ovaj pager, morat ću da mu kupim izgleda drugi. E ovako, pridrživač pagera za vozače! Pomaže, dragi prijatelji, da bezbedno vozite auto, menjate brzine, štipkate vašu ženu, puštate kasetu, slušate muziku, vozite i pritom gledate poruku. Dolazi kući sine, supa će se oladiti. Potpis mama! Znači, to je taj digitalni, virtualni pridrživač pagera za vozače. Poručite odmah, bezbedno vozite, živite srećno, 100 godina, živjeli, aj zdravo. Dobran, ja sam Pile, ovo je Pile Tele Shop, ovo je uređaj kojim se ne trebaju igrati deca. A naročito ne ovim uređajem. Pogledajte kako je sladak, dođe da vidiš. Kondom, prezervativ, mali đavolan sa roščićima. Dobro, zbog deca, moćemo to, nema veze. Da li ste nekad razmišljali o tome kako da se vozite po svetu, vozom, brodom, avionom, gradskim saobraćajem, interplanetarni letovi će skoro biti moderni, već su se neki prijavili za let u Space Shuttle na Mars, Mesec ili neko od ovih tačaka u svemiru, neku lepu zvezdu itd. Ali kako za sve to obezbediti kartu? Kako obezbediti kartu za više vožnji, povratnu kartu, kartu za kušak kola, kartu koja ujedno može da služi za brod, vod, avion, može da koristi i u svakom drugom prevozu?
Samo je jedna prava karta, 52 druge karte su sasvim obične, poneka je kralj, poneka je dama, ali samo jedna karta za više vožnji u svakom gradskom saobraćenu. Pokažite vašem riđi, pokažite vašem kondukteru kartu za više vožnji. Jel imaš dečku kartu? Imam. Šta je? Joker. Šta je bilo? Jel ovo karta? Jeste. Pa jel ovo karta za više vožnji? Pa jeste. Pa jel imaš ti Jokera? Pa imam. Evo. Karta za više vožnji. Za sve vrste prevoza, voz, brod, avion, gradski saobraćaj, a naročito za beogradski gradski. Kad nemate kartu, nemate markicu, nemate kartu za više vožnji, nemate pantličaru, imajte Jokera. Pokažite Jokera vašem omiljenom riđi i pustite vas da se vozite. Ovo zidarsko je najbolje, stvarno. Pola litra tečnosti, ima vitamina B, potpuno za naš organizam savršeno. Mozak radi bolje od vitamina B. Da. Dobar dan! Ja sam Pile, ovo je emisija Pile Teleshop, televizija je Pink. A novi proizvod je toliko komplikovan da evo ja ne znam odakle da krenem. Odakle da počnem sa objašnjenjem? Vrlo je kompleksno. Radi se o peglanju. Gaće, čarapa, majice. Kako peglati kad je struja skupa? Kako trošiti struju? Nema se para za peglanje. I ko će da pegla sve to? Kako upeglati ovoliki veš? Pa pomoću naše firme Fashion Expert Lab. Jer mi nudimo originalno rješenje. Potrebne su vam dve ovako super krpe iz naše firme Fashion Expert Lab. To su prave, pamučne, domaćinske krpe. Ponesite na posao vaš veš koji treba upeglati. Evo ovako, gaće, majice, čarape. Gde god sedite duže od 5 sati, idealno peglanje na naš način. Stavite vaše kolegi na poslu, gaće, ispod sedišta, gde sedi. I kažete, hoćete biti ljubazni danas da sedite na toplom, udobnom i mekanom. Prekrijete sa obe krpe da ne bi došlo do fizičkog kontakta. I vaš kolega na poslu sedi 8 sati u nekoj kancelariji, meškolji se ovako s guza na guz i pegla. Ni svesta nije da je to najsavremenije ekološko peglanje na temperaturi tela od 37 stepeni. Čista biologija. Pogledajte, bez upotrebe električne energije, upeglane gaće, nikad bolje ni žena nije upeglala. Ako recimo imate puno neupeglanog veša, odete na stadion da gledate utakmicu, kao na primjer Jugoslavija i Irska, ima 50.000 ljudi, svakome daš po krpu, svako će sesti, toplije je kad je zima na stadionu. Stavite čarape, gaće, ponesite punu kesu neispeglanog rublja, date svima i svako na pojedno parče sedne i za tili čas, za 90 minuta, ekspres brzo peglanje. Dobro je za decu u školi da peglaju sve košulje, gaće, majice, školske bluze. Dobro je za bioskopski repertoar. Treba gledati samo da bude film bar 2 sata dugačak, da se to dobro ispegla. Jedina mana možda ovog proizvoda jeste u puštanju golubova. Znate ono... E, onda može doći do malog zagađenja, ali vi ponudite vašeg prijatelja koji sedi na peglanju jednu voćnu bombonu. On žvaće, pojede, proguta voćnu bombonu, pa ako i dođe do goluba, bar će mirisati na voće. Pile Teleshop i biološko peglanje svega što treba upeglati, a što vaša žena već 20 godina ne želi da pegla. Pogledajte. Kao rukom podnešeno. Gaće ženske. Čarape. Malo do duše na goluba, ali tu je voćni bombon. Poručite odmah. Krpe i sistem firme Fashion Expert. Uđenje, ja sam se ispeglao. Pile Teleshop. Zdravo ptico, zdravo šuvo, zdravo cveće, zdravo devojke, zdravo kolege, zdravo lisice, zdravo sušobranu, ne i kišobranu, zdravo svima, ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, emisija koju jako volite da gledate, što mi je neobično drago, ocena, Sergut, ja. Šta je ovo? Ovo su divne patofne za kućnu upotrebu u slučaju da igrate kod tuđe kuće. Riziko, monopoli, duovi, teški kišni dani, ide hladna duga zima, morate igrati riziko, monopol, kluedo i šah i karte. E da ne nazebete jer sve dolazi s nogu, naša firma nudi originalne patofne firme Fashion Expert Lab Next. Moja baba Nata je to štrikala, vidi kako je to. Ručni rad, ekološki čisto, čista runska vuna. Od ovaca koje smo čuvali na stadi, stada koja smo, od ovaca i stada koje, dobro. Dragi prijatelji, ovoga puta imamo za vas jedan sasvim novi proizvod, zove se Electro Body Maker.
šta je Electro Body Maker? Evo, to je ovaj kućni uređaj, trenažer kućni za sređivanje vašeg tela, zato se zove Body Maker. A zašto se zove Electro Body Maker? Zbog ovog elektronskog dodatka koji radi na bateriju, vidite, koja se puni u struju. Znači sve to dobijete po uzećem ako poručite putem ovog telefona ispod. Znači Electro Body Maker. Čemu služi i kako radi Electro Body Maker? Pre svega napravljen je od najfinije kedrovine i od ostalih vrsta drveta. Znači, potpuno je ekološki. Zatim, evo kao što vidite, on je ovdje instaliran. Zašto se zove elektro? Zato što postoje anoda i katoda. Evo, to su ove dve. Anoda, alo, dođi vam da vidiš anodu. Evo, to je anoda. E, to, e, ovo je katoda, bravo. E, znači, čemu služe anoda i katoda? Pa da bi električnim impulsom ispod vaše guze, ja ne bi taj predmet ili organ nazivao grublje, znači, čačno, pipno sa malom specijalnom električnom energijom iz ovog elektronskog uređaja koji stavite ovdje. Znači, napajanje je baterijsko, anoda i katoda se moraju da dodiruju ljudsko telo negde, razumete? Najbolje je da stavite blizu guze, jer je tu najbolji elektronski impuls. Znači, tera vas da uradite ovaj naš zgib ili trbušnjak. Drugi deo našeg proizvoda se sastoji u ovoj smrdljivoj čarapi, fuj, 7 dana nošenja najmanje, a najbolje rod pešadija i još brdsko-planinska ako nađete. Nju okačite ovde, ona mora baš da bazdi, i evo i prsti mi otpadoše koliko smrdi. Ovo ne treba, daljinski uređaj je tu. Šta radite onda? Znači, vas elektronski impuls tera i podiže vam guzu, opa, a čarapa smrdi, fujala smrdi, vratite se nazad, opa, elektronika, uaa, smrad, opa, elektronika, uaa, smrdi, smrad, elektronika, smrad, elektronika, smrad, samo ne znam kako se gasi ovo, uaa, smrdi, jao, elektronika, jao, ala smrdi, jao, elektronika, jao, ala smrdi. Hop, hop, 150 marki, 150 marki, 150 marki, 150 marki. O, dobar dan, kako ste? Malo sam se zaneo novac, znate, od njega se živi. Šta ćete? Brojim nešto, bio sam na pijaci, evo baš sam kupio puno povrća, mesa, svačega i sveće za svoju ženu kod baba Milunke iz prigradskog naselja za 3 dinara. Znači, odete na pijac, kupite hranu, na. A kako da je spremate? Kaži, dobro, dragi še, važi početi. Kako da spremate hranu ako nemate dobre uređaje za spremanje hrane? Recimo, ekspres lonac. Nemate ekspres lonac, pa šta da vam ja radim? I ovi u staroj eri, ovi danas pre 1000 godina nisu imali ekspres lonac. Šta ćemo uraditi u slučaju da imate potrebu da nešto skuvate, recimo neku čorbu, a da nemate ekspres lonac? Uzet ćete jedan najobičniji lonac, evo pogledajte, vidi. Vidiš, a? Viš, ekspres nije, ali je pravi lonac. Evo, najobičniji. Kako od ovog običnog lonca može da postane ekspres lonac? Naša firma Fešneks Meklefneks je dugo razmišljala o tom problemu. I došli smo do zaključka da ukoliko ovaj lonac prekrijete umjesto pravim poklopcem novinama ekspres, evo pogledajte ovako, i kuvate ručak, onda možemo reći da kuvate u ekspres lonac. Jer ovo nije ekspres, jer ovo nije lonac, znači ovo je ekspres lonac. Pile Teleshop, poručite odmah. Možda se žalite na ovaj proizvod, telefon je ispod. Ćao. Pile Teleshop. Ušte zimuška zma, zma snjožna ja bla, zma snjožna ja bla, sjo drogi za mla. A, koliko tam? Pazi sada, nema ništa bez parenja nogu u lavoru, dragi prijatelji. Lavor mora biti radosne boje, da se vaše noge opuste, zato crveno na radost. I nemojte nikad kad dođete kući da zaboravite da stavite malo soli u toplu vodu i da se okrepite posle hladnog zimskog dana. O tako, tako. Uskoro će ovi novogodišnji praznici, o tom u sljedećoj epizodi. Dragi prijatelji, ovog puta sasvim nešto novo za vas, dragi pecaroši, dragi ribolovci, lovci malo teže, ali ribolovci. Obratite pažnju, naime, o čemu se radi u ovom izdanju Pile Teleshopa? Fish reflektor. Šta je to fish reflektor? To je ime novog robnog proizvoda, nove robne marke, kako ovaj vodak je. Šta je to? To je jedan uređaj koji se sastoji iz uređaja A i uređaja B. Nismo sada izašli na reku jer reke su sada zaleđene, ali zato možemo da vam objasnimo kako uloviti ribu. Ovaj proizvod je čista filozofija. Ide na želju i potrebu ribe da se bori za opstanak. Znate, riba mora da pazi na svoju ishranu.
I onda smuđ, šaran, a može biti i ove belovice, se i babuške, da, jako lepo hvataju. Ako im spustite fiš, reflektor, mamac, strunu, udicu, štap, spremite sve, spustite u vodu, stavite pored ogledala fiš reflektora vaš mamac, riba dođe, pazi, riba je glupa, riba je riba, jel, ribe su ribe, pazi, ona dođe, vidi sebe, pazi, nisi ti, izvini, vidi sebe u ocijaju ovog našeg fiš reflektora i kaže, uplaši se, i kaže, o, naići će druga riba, evo već stiže i poješće moj plen i zato ću pojesti prva ja. I onda ugrize naš mamac i upeca se. Znači, fiš reflektor je veoma komplikovan filozofski sistem za pecanje riba. Spustite, znači, naš uređaj fiš reflektor u reku, spustite mamac, riba naiđe, zbuni se od same sebe i kaže, pa nemoj da pojede ova riba koja je naišla, poješću ja. I tako nalovite 5 do 6 kila ribe za 15 minuta, odete kući pa rošti, pa ovo maslinovo ulje, malo ruzmarina, malo belog luka, belog luka. Ode naša kugla. Dobro jutro, dobro rad, dobro večer, lako noć, kako ste? Ja sam Pila, ovo je Pila Teleshop. Ovo su plavuše, pusto i ledi, plavi, A firma se zove Fresh Next, Meklef Next. Ime nećemo menjati zato što je genijalno. Sam sam ga smislio. Šta ćemo prikazati ovoga puta? Imamo ovdje nekih više proizvoda, bez ime palove. Šta je ovo? Ja se ovdje, šta ovo stavlja ovdje? Pazi sad! Supa, rimflajš, sarmice, pečenje i na kraju torta. To je redosled svih naših proslava, slava, preslava, rođendana i tako dalje. Evo, za početak imamo jedan sasvim moderan proizvod za vas. Imamo supu. Evo, dođi da vidiš, vidi ovo. Supa, supa lepa, supa fina, a ovo je tanjer koji je višak. Kako leti. Ali šta, mnogi od vas vole da jedu supu, međutim ne vole da jedu retku supu. Šta ćemo raditi kad volite da jedete gustu supu, a imate kašiku kao svaku kašiku? Morate naručiti preko firme Fresh Next McLife Next našu modernu, savremenu, ekološki zaštićenu kašiku od tisovine svetog drveta. Evo pogledajte, u čemu je razlika između ove kašike i neke druge kašike? U tome što u sredini ima rupicu, pogledaj, jel vidiš rupicu, ja tebe vidim, a ti mene, evo vidi. A o čemu se tu sada zapravo radi? Recimo, želiš da na slavi, preslavi ili na neko rođendansko slavlje jedeš supu, a ne voliš da jedeš retko, odnosno voliš da jedeš rezanci, pa koristiš našu supu, naše firme Fresh Next McLef Next kašiku. Evo, recimo pogledaj ovako. Ono ti lepo iscuri, ovo čorbasto, jedeš gusto. Evo pogledaj, vidi. Genijalno radi, vidi. Znači, ko voli gusto, ostaje tačno, onoliko rezanaca u supi koliko želite. Pogledaj, možete i da štelujete, recimo, uzmete malo, pa sačekate, pa polu ovako žlitku masu pojedete. Znači, ovo je za odrasle osobe, velika kašika, i za dečicu našu slatku koja pretežno voli da jede rezance i supe. Imamo malu dečiju ekološku kašiku, pogledajte kako izgleda, savremenog dizajna od tisovine svetog drveta, pogledajte sa malom dečijom rupicom na sredini. Vidite, za malu decu, male rupice. Evo, pogledajte, dete lepo uzme fino, ovako, ovo iscuri, tap, tap, tap. Pojede samo ove rezance koje su inače za njih najslađi, jer su pravi i jer su od najkvalitetnijih rezance. Pazi sad, obično vam se dešava na slavljima da jedete pečenje, kao svinja, recimo ko ja, dok nisam oslabio malo, a kao što vidite, to je zbog jednog drugog proizvoda, vidjet ćete koji je u pitanju. Recimo, vi sad sedite, ispred vas je tanjir pečenja. Biće ovih dana, sad će slave, preslave, razne zavetine i tako dalje. A vi, obično, dobijete ispred vas tanjir sa masnim, nikakvim mesom. Ne možete da ga dohvatite našim malim radišom. Mali radiša radi, pogledajte. I ima specijalne četiri ovdje, vidiš, ove četiri ovdje specijalne hvataljke za meso. Znači da ne biste rukama uzimali kao neki bilmez meso, onda uzmete malo građu, nabodete ovako i stavite kod vas u tanjir. Ali, šta ćete raditi ako je pravo parče mesa na susjednim stolom kod komšije, morate imati specijalni dovlačko za rimflajš i pečenje. Dovlačko za rimflajš i pečenje do pola metra daljine. Znači, sa susjednog stola možete ovako da zgrabite tuđe meso, faktički nenamenjeno vama. Međutim, i tada se dešava propust. Obično, najbolji parčići prasetine, jagnjetine se nalaze tamo negdje na vrhu stola kod nekog gušana, kod nekoga gazde ili kod nekog počasnog gosta. E, šta ćete onda uraditi? Uzet ćete selotejp. Znate li šta je selotejp? Selotejp to je traka narodne muzike. Selotejp. I ovaj naš specijalni dodatak koji potpuno besplatno dajemo uz dovlačko. Lepo zalepiti na dovlačko, evo, jednim potezom ruke, elegantno, pogledajte kako to lepo radi, to je sve savremeno, virtualna tehnologija, evo,
I šta ćete sad uraditi? Imate lepo dodatak koji se razvlači. Opa! I ovom našom specijalnom napravom koja se zove dovlačko ubosti vama omiljeno parče mesa od krtine za stolom onoga prvoga tamo za, na 3 metra, evo ovako, pap! Mogu da pecnem čak i Pamelu, jel tako? Pile Tele Shop poručite odmah dovlačko za pečenje i meso kao i specijalne kašike sa rupom. I kažem ti ja, pazi sad, ti pošto imaš tako to sve napumpano i tako, kompresovano i to, sigurno moraš da voziš ovaj novi Mercedes kompresor, jel? E, dobra si, nisi loša riba, a? Ali kod nas u Srbiji, u Jugoslaviji, ti, Amaco, ti, jesi mi ti preplanula malo, a? A kod nas u Srbiji i u Jugoslaviji najbolje prolaze ovi oženjeni muškarci i uopšte mladi ljudi koji su odmah u propaste sa ovim bojlerom od 8 litara, 4x4, takozvani turbo dizel, 4 litra vina, 4 kisele vode ili 8 piva, 16, jel? 8 litara tiki. Pogledajte, to je savremeni muškarac na Balkanu, to je Srbenda. To je pravi erotski simbol. Nema žene koja neće zavoleti ovakvog muškarčinu. Slikaj stomak, tam i slikaš lepotu u licu mome. Vidi, kako lepo je leči. Pogledajte, dizajn, pogledajte. Savršeno klizi. To je tako oblikovano. To nema ni jednog ugla, ne možeš se poseći. Jer kukuruz najbolji ispod planine raste. Eto, da biste ovako izgledali, nije ni malo lako. Znate koliko truda i rada treba? Ne možete vi, mladi momci, nikad biti ovako zgodni. Ne možete imati ovako erotski tiki bojler. Morate da se debelo potrudite. Ali zato naša firma Fresh Next pokušala da vam pomogne. Ne treba vam nikakve podmetači da izgledate kao trudna žena. To se zastaralo na to ode drugih firmi. Mi smo izmislili nešto sasvim novo. Kineski pojas za oblaganje tela. Čemu služi? Objasnit ću vam. Došao je iz Kine jer je materijal ručni tkan. Kineza ima puno, svako po jednu nit, eto, za tili čas, ovoliki, veliki, ne. Šta se radi sa ovim proizvodom? Dragi prijatelji, pošto je vama koji niste prirodno obdareni da budete ovako erotični i seksi bili kao neki, i ne možete da prirodno imate ovako lepi stomak, takozvanu erotizaciju na Balkanu, mi smo rešili da vam pomognemo. Uzmete ovako platno koje poručite preko naše firme, da vam ne pričam sad od kakvih je sastojaka, molekulska struktura i tako dalje, od pirinčanih granulica koje ostanu posle trebljenja pirinča se pravi. Počnete da se uvijate, počnete od nogu, morate da imate nekog pomoćnika, ja ga trenutno nemam, i uvijate se svuda osim po stomaku, jer taj deo treba slobodno da diše i da se hrani svim onim laganim tvarima kao što su mastna leba, slanina, droždina, šunke, švargle i svega onoga što se zimi jako puno jede, sa puno luka, jel? To se jede, jede, jede i onda, pazi sad, da i vi imate erotski balkanski simbol muške lepote, ovaj divni tiki bojler stomak od 8 litera. I ovakve devojke mogu da vas vole, jer vi ćete biti balkanski erotski simbol sa tiki bojlerom od 8 litera. Morate samo primeniti kinesku tehnologiju putem firme Fresh Next i morate se obaviti specijalnom tkaninom svuda po sebi, preko toga obući svoje lepo odelo, obavezno imati mobilni telefon. Halo, da? Halo? Kuće veza, nema veze, i obavijete se tako celi i onda tako 15 dana ne skidate taj pojas sa sebe, normalno se hranite puno masti, puno ugljenih hidrata, vaše se kalorije sada više neće pravilno po celom telu razlagati, već će se sve skupljati u stomaku i tako ćete postati balkanski erotski simbol, evo ribe se već javljaju, halo? Pile ovde, da? Kako izgledam? Pa imam divni erotski stomak pravog Srbina, da, oženjenog mladog čoveka, da. Ha, poručite i vi, da, da, za vašeg supruga. Biće idealan za 15 dana. Normalno se hranite i vaš će stomak porasti sam od sebe. Specijalna tkanina za uvijanje, za rad i za rast erotskog stomaka. Poručite odmah firma Fresh Next Maclep Next. Ćao. Pile Tele Shop. Pare, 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 samo pare i onda može sve u životu. Pazi, marke, pa dinari, pa svadba, pa se vodi kolo, pa se radosno veseli, pa svi nešto radosni, puno para i veselja. Opa, svadba, opa, uzmi me za kuma ili starog svata, pa ona i paca, pa lete pare. Pa kako zaraditi novac na svadbu?
sad? Kako uzeti te pare iz stotine hiljada maraka koje se bacaju? Sve ti je. Kako pokupiti pare na svadbi kada je pevač peva, tačnije pevaljka, a oko nje stotine i stotine hiljada miliona biliona para? A ne možeš na svadbi si, sramota je, nećeš se valjda sad saginjati i krasti pare. Znači, firma Fešnex Meklefnex mora da ode korak dalje. Smislila je idealno rešenje za hvatanje para, hvatač deviza je novi proizvod firme. Šta je to hvatač deviza? Hvatač deviza je specijalni digitalni virtualni sistem koji imate na vašim cipilama i na vašim patikama. I specijalna čarapa koja ima prorez gde su prsti. Šta je to hvatač deviza i kako radi? Hvatač deviza radi tako što ste sasvim normalno obučeni kao i svaki gost na svadbi. Imate lepe čarapice otvorenog tona, imate patikice lepe, ove reperske nema veze, bilo koje svetske marke ili neke cipilice nema veze. I naš specijalni dodatak, a to je rupa na džonu. Hvatač deviza, elegantni hvatač deviza iza na svadbi. Dođeš lepo na svadbu, oni svi nešto, pare, marke, razumeš ono, znaš, šuške, šuške, opa, vesele se bacaju, razumeš, a ti svoj hvatač deviza, elegantno cupa, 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 opa, uzmi me za kuma ili starog svata, iz devera, ako nemaš brata, a tetke se odvojile same, op, pa onda tu paricu kad niko ne vidi džep, pa se vratiš nazad, opa, ajde kume, ajde stari svate, opa, gledaš dole, samo marke gledaš, opa, digitalni hvatač deviza na svadbama, opa, onda opa, pa u džep, a pazi sad, cik, cik, možete da uzmete i po 500 maraka na jednoj svadbi, opa, tetke se odvojile same, suze brišu krajem od marave, opa, op, ispade mi, pa i sad, digitalni hvatač deviza na svadbama. Poručite odmah firma Fešnex Meklefnex, ništa sam zaradio, 100 maraka na 110 sve. To je to, prava stvar, digitalni hvatač deviza na svadbama. Laktobran, šta je Laktobran? Za sve one moje prijatelje, neprijatelje i sve poznanike koji se laktaju kroz život, koji se muvaju, koji se guraju, koji žele po svaku cenu da u nečemu uspeju. Grebu laktove, dobijaju išijas, reumu, iskod pati u kičme, mislim da odnetu. I šta ćemo za njima? Oni će izgubiti laktove, time pokretljivost ruke, mogu da dobiju Parkinsonovu bolest, na primjer. Naša firma ima idealno rješenje, jedan jednostavan i jeftin proizvod, gde možete sačuvati svoje laktove i laktati se i gurati se u karijeri do mile volje, a vaši laktovi neće imati ožiljke. Evo! To je taj specijalni naš uređaj koji se sastoji iz grube i fine podloge. Ako se nešto fino uvlačite i gurate, stavite ovu žutu stranu, ona je mekša. Evo, sad ću vidjeti, vrlo laka upotreba. Vrlo lako se to namešta. Evo, pogledajte, to se samo ovako stavi, vidite, laktobrani, vidite, ovo je nežno, znači miloješ ga ovako, deci, mati, jer bi mogli završiti ovu kuću, onaj platno, a? E, ako idete na grubo laktanje, na grubu foru, beži, onda stavite ovu zelenu grublju stranu. Evo, pogledajte. Pile Teleshop, gdje si odina, odina, evo ga. Stavite ovu grublju stranu, vidite, ovdje, okrenite ovu zelenu. I onda, znači, idemo grublje laktanje, grublje. Što je bilo? Daj me taj auto, daj me taj auto, daj takova. Vele ja, ja sam najbolji, ja ću da budem prvi u svemu, ja imam, neću pridujem u karijeri. Nemoj ti da padeš, molim te, nemoj, molim te. Evo, znači, Pile Teleshop i laktobrani, da sačuvate laktove, a da se gurate i laktate kroz život, a da vam ništa ne pali, Pile Teleshop. Wow! Ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, dobar dan. Evo, reko sunce, sjaš, dobri dan, ne naša, šta? Ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, kao što znate, alo, alo, probaj malo naše nove proizvode, petica za vas. Ovo je višak, ovo je višak, ovo je... Dobro. Štednja, novac. I onako ga nema dovoljno. Trošite ga, nemilice, jeli? Kako uštediti novac na današnje vreme? Pomoću našeg novog, digitalnog, virtualnog uređaja. A to je lepak, koji lepi vaše novčaniku, vaše novčanice koje ste skromno silom zaradili. Je li ovo novac? Jeste. Ima ga, hvala Bogu. Bilo ga je uvek, ali najlakše se troši. Teško se stiče, ali se brzo troši. Zato je najbolje da uzmete naš proizvod lepak za novčanice, potpuno bez mirisa, bez ukusa, bez boja, nevidljiv, a
samo može da zalepi ivice novčanica i dole rub vašeg novčanika. Evo, prvi model. Malo sipate lepka, zalepite, sačekate 6 sekundi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, da lepak uhvati. Idealno za piroćance, takozvane vrcane, leskovčane. Pogledajte, sada, dođi bliže, dečko. Sada ne možete više da vadite, evo, pogledajte kako je to steglo. Pogledaj, ne mogu više, koliko da platim, 50 dinara, pa, ne mogu da izvučem, no. Toliko je to jako steglo i taj lepak specijalno drži te novčanice i ne da novčanicama da izađu da se ne bi trošile. Evo, to je model broj 1, model broj 2 za bake, deke, vidite, model broj 2, bake, deke, za žene, za pijace, pogledajte. E, on je takođe odličan zbog toga što se pakuju novčanice drugačije. Naš specijalni lepak, firme Fresh Next, Next, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, caka, caka. Pogledajte, evo da vidimo, dobar dan, šta ste pazarili svašta, ajde da platiš, ajde, opa, neće da izađe, pravi proizvod za štednju, naš novi super lepak za lepljenje novčanica da ne bi izlazila lako iz vašeg novčanika, primenljivo za osobe ženskog i muškog pola, idealno za sve prilike, štednja novca zagarantovana, posle toga za 24 sata kad se opametite, ovaj lepak prestaje sa radom. Ćao, uručite od, zalepite novac da nam ne pobedi. Pile Teleshop. Ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, još jedno letnje javljanje iz jedne bašte. Jako je toplo, odi, dođi, dođi Arči, dođi, sedi tu pored mene, sedi da se slikamo. E, tako. E, vidite, dragi prijatelji, kako možete da odete na letovanje za 15 dinara? Vi, vaša žena, vaše dete, kako da letujete? Kako da letujete na ova teška vremena? Besplatno, kako da letujete za 10 do 15 dinara, recimo 15 dana, Španija, pa bilo gde, kako da letujete, kako letovati. Naša firma Fresh Next McLeft je dugo razmišljala i došli smo do rešenja za vas. Dobitna kombinacija naše firme je sledeća, pogledajte, molim vas. Šta je ovo, da li neko zna od vas, ne znate, to je LED lampa. LED lampa služi za letovanje. Kako ćete letovati? Pa ponudit ćete vašu ženu, vaše dete, a i vas samoga sa ovom LED lampom. Onda ćete upaliti LED lampu. Moment, daj mi ovamo, hvala. Vidite? I onda date vašoj ženi, koja se zove supruga, ili vašem detetu koji se zove sin ili ćerka, LED lampu da letuju. Evo, pogledaj. Mogu da letuju koliko hoće. 10 dana, 15 dana, letuju oluke, letuju razne druge materijale, mogu da letuju na kolima neke delove ako su im se odletovali. I to samo za 15 dinara koliko košta ova bočica benzina za punjenje ovog aparata za letovanje. Evo, pozadi se puni, vidite, tu se odvije ovo, pa se onda, izvinjavam se, sad se ovde nadruka ovo, pritisak da se dobije za benzin, tu je benzin, ovde je plamen. Znači, stavite malo benzina, upalite i kažete, sine, ćerko, ženo moja, evo sada ove sezone tata vas vodi da letujete iza kuće, oluk. Pile Teleshop, poručite odmah, sistem za besplatno letovanje. Pile Teleshop. Jesen je stigla sa zlatnim lišćem, to što je ova soba. Dobar dan, ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, pošto je sve žuto, jesen je došla. Evo, nabacujemo i naočare boje jeseni. Sve je puno plodova koje su hrabri ratari i ovaj vredni ratari požnjeli, skinuli, obrali kukuruze, vinogradi, već, i vina je već gotovo i prve slave su počele. Ovo je isto višak. Znači, počinju da se prave zimnice, sve miriše u hodnicima na papriku, stavlja se kupus za kišeljenje i tako dalje. Šta ćete? Jesen je puna plodova i radosti. Ovo je Pile Teleshop, firma Fresh Next McLeft Next. Ovoga puta želi da pomogne domaćicama. Svima onima koje još nisu stavile pinđur, ajvar ili možda nisu završili s kuvanjem slatka, pekmeza ili ne znam već čega. Znate, to je jedna teška obaveza. Prvo morate kupiti dosta onog plavog patlidžana, pa onda lepih paprika ovih leskovačkih ili ako nema njih onda ne...
iz uvoza, mislim, makedonke, isto one crvene, lepe, da budu sočne, mesnate. Onda se kupi i dosta, jel, znači, paprika, plavi patlidžan. I obično, za pinđur ide pravi paradajz. A za ovaj ajvar idu samo, ovaj, samo paprike i plavi patlidžan, otprilike, a? Šta kažete? E, ali, najgori deo posla predstoji kad treba to sve da se meša, da se kuva. 2-3 sata, to ljudi nemaju živaca uopšte da kuvaju, to je strašno. Žene, naročito, ono, ljudi rade na poslu pa nisu kuća, žena ona ima troje dece. Naša firma Fešnext Neklep Next je otišla korak dalje. Odmah smo se pobrinuli i za to. Toga je to u skalameriji, to je čitava instalacija. Svaku kuću ima jedan gramofon koji inače ničem ne služi, jer se prešlo davno na kompakt diskove i na ove druge digitalne sisteme slušanja muzike. Šta se onda radi? Napravi se jedan ovakav sklop ili se poruči preko naše firme. Nije skupo, 380 japanskih jena, imate popust od 8% ako pozovete odmah sada. Evo, znači, jedan lonac na kome ćete kuvati taj ajvar, pinđur ili pekmez, stavite tri, naša specijalna naglavka na gramofon, njih dobijete gratis uz našu ponudu. Evo ovako, stavite žerku i onda sve to samo od sebe se meša. Ali kako? Rešenje naše firme Fešnext Neklep Next je u varjačama. Varjače moraju biti od prirodnih materijala. Era Ojdanić ekologije je već odavno i mi moramo paziti na prirodu. Od drveta, jer drvo u kontaktu sa jelima ne ostavlja nikakve loše posljedice. Ako upadne neki molekul ovog drveta, ono se sve smari i sve u redu. Vidite, specijalne naše firme Fešnext Neklep Next varjače su takozvane sa rupom. Da bi masa mogla da struji kroz njih. Dalje, jedna ko nijedna. Znate, kad jednom varjačom nešto mešate, ostane uvek deo u loncu gde ne možete da stignete, jer fizički ne možete da stignete sa jednom varjačom ovoliki lonac da promešate. A kad se radi, ovaj, na primjer, o ajvaru, to su ovoliki lonci, to su ovakvi lonci. Znate, znači, naša firma će vam sad to sve demonstrirati. Stavite to na jedan gramofon kući, ovde stavite sve što treba za ajvar i specijalne naše digitalne, virtualne, namenski pravljene u saradnji sa NASA-om varjače od drveta stavite tako na red da ih ima tri, jer tri mešaju bolje nego jedna i nego dve. Čista matematika. Evo pogledajte, stavit ćemo ih na naš specijalni virtualni nosač tako da se čitavom površinom mase koja se meša može nadgledati. Znači, vi kad stavite ove tri naše digitalne, virtualne, ove, kako se zovu, varjače, nemate više praznog hoda u mešanju. Evo, pogledajte. Sad to sve uključite i pogledajte. Milina jedna od kuvanja. Hoćete na 45, samo moment. Evo ga, hoćete na 45 da se meša, hoćete na 33. Upalite cigaru, štetno je pušenje, da znate kancerogena svojstva i tako dalje. Uglavnom, meša se samo, vi možete da štrikate. Đorđe, Dragiša, Milice, ostavite to kuće, aman za aman, po cao dan ste s tim kuće. Znači, deca mogu da se slobodno igraju, vi nemate potrebe da obraćate pažnju na njih. Vaš ajvar, pinđur ili pekmez se sami od sebe mešaju. Hoćete da požurite, stavite znači na 30, na 45 obrtaja. Milina jedna za kuvanje. Šta kažete, dragi domaćice? Poručite odmah sistem za spremanje ajvara, pinđura i pekmeza firme Fešnext Neklep Next. Pogledajte. Da li ste ikad videli bolji sistem? Eto. Od narednih pola sata dajemo popus od 7,2%. Eto. Ćao. Juhu, ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop. Dobar dan, dobro jutro, lako dođe, doviđenja. Ha, jeste li mi dobro? Pa evo, ništa, radi se, puno parom. Evo, ovo je bilo ono za zemljotres, to nam više ne treba. Ovo je jedan višak. Au! I tako dalje. Dobrodošli u Pile Teleshop, još jedno izdanje emisije. Još te lepa ova baterska lampa. Idemo se pitati da li radi. Šta ćemo danas prikazati? Nećemo ništa posebno. Napravit ćemo samo jedan veliki eksperiment. Naučit ćemo vas, dragi prijatelji, putem metode firme Fešnext Neklep Next, kako da otkrijete ko vam je ludskas u društvu, ko je lud malo, ko voli da se tako suviše pravi malo bleskast i tako dalje, da ne kažem nešto grublje. Znači, kako otkriti ko vam je od prijatelja lud i ko je lud u društvu? Putem naše metode firme Fešnext Neklep Next. Svi znate narodnu izreku, smeje se kao lud na brašno. Evo zašto. Zato što kada, recimo, neko društvo sedi za stolom, a vi pospete malo brašno,
ispred njega. Onda čekate njegovu reakciju da vidite da li će se smejati kao lud na brašno. Ako se bude zasmejao, znači da je malo luckas. Ako se ne bude zasmejao, znači da je ispravan i da se treba i mora družiti s takvim dečakom. Proverite i vi, vaše najbliže drugove, prijatelje i rođake, da li su pomalo ludi. Ako se budu smejali na brašno, znači da su ludi i nemojte se družiti s njima. Sistem za proveravanje ludila, lud na brašno, firma Esnext Meklet Next, poručite odmah. Pile Teleshop. Juhu, ja sam Pile. Ovo je Pile Teleshop. Juhu, jojo, dada, nene. Jej! Ajde, dobar dan. Dobro jutro. Kako vam se? Jeste vi dobro? Jeste šampioni, a? Pa, skoro ko naši odbojkaši, svaka im čast. Jel pijete mleka i treba? Što više kalcijuma? Ko je lud na brašno? Jel ima nekog da se smeje na brašnom? Osim mene. To su sve stari proizvodi. Ovo je bio naš špricer vrcanski, a sada nešto sasvim novo. Recimo, često vas zovu mobilnim telefonom koji se nalazi ovdje. A vi mirno zavaljeni u svoje sedište kući gledate televizijske kanale pomoću ovog daljinskog upravljača za televiziju koji se nalazi ovdje. Kako spojiti ova dva posla? Ovaj vas non stop nešto cima ovdje. Alo, jeste Dragiša, može, poruči, da. Gdje si na granici, koliko šlepera, 4, a? Si dao mito carinicima, neće da uzmu. Digni na 10.000, važi. A ovamo ide fudbal, pa hoće ova da gleda Smeraldu, ova hoće da gleda Kasan, ova hoće da gleda... Kako objediniti te dve stvari? Kako spojiti u jednu? Mali Radiša je rešenje, dragi prijatelji. Ako spojite daljinski mobilni telefon, daljinski uređaj za televiziju, mobilni telefon, u jednom, evo ovako, jednim potezom ruke, sa lepljivom trakom koja posle 20 minuta gubi svoju formu i pretapa se u sam proizvod. Pogledajte sada ovo, menjam kanale, vidjet ćete efekat promjene programa na kanalu. Evo, ja sad ne znam da uključim. Na kom je kanalu Pinkovi? Bravo, uspio sam. A ako vas neko zove telefonom, alo, kaži, je li uzo carinik 10.000? Pa znao sam, prijatelju, rješenje je u markama. Pa da, ajde zdravo. Hop, Esmeralda. Hop, Pile Teleshop. Buf, šta kažete, a? Odličan proizvod, zove se Mali Radiša, zato što najviše radi u vašoj kući. Spojeni mobilni telefon i daljinski upravljač. Poručite odmah firma Fešnek, Meklet, Meklet. Moj golubu. E, dragice, u redu je. Ovo ne treba, pada kiša, da je ograde kostu. Dobro, Pile Teleshop, petičar, vidi ga. Pazi, ovo je za vas, a ovo je moje, ovo je moj znak, pet. To sam bio u osnovnoj školi. E, novi proizvod se zove, dragi prijatelji, kaseta za uspavljivanje, zvana Miran San. Poručite odmah preko naše firme. Evo pogledajte, jedna najobičnija VHS kaseta na kojoj se nalazi najsavremeniji sistem za uspavljivanje dece, starih ljudi itd. U čemu je prednost našeg metoda? Ranije su deca morala pred spavanje da broje ovčice, pa su brojale ovčice, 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 ne bi li zaspale kod 56. ovce ili tako dalje. Danas, u ovoj novoj savremenoj eri interneta itd. ne treba da brojite ovčice. Pustite samo našu kasetu koja se zove Miran San i pogledajte šta će se desiti. Gurnut ćemo jednu kasetu na ekran. Vaš ekran putem naše kasete će se pretvoriti u 64.000 belih i 64.000 crnih tačkica, dragi prijatelji. Ovoliki broj tačkica zamenjuje vaše ovčice, dragi prijatelji. Vi ćete brojati malo bele, malo crne tačkice i tako na izmenično malo crne, malo bele tačkice zaspaćete kod određenog broja. Da li je to 150, 200, 700, 643 ili 20.000? Znači, to je prednost našeg proizvoda. Kaseta Miran San. A sada pogledajte drugi deo.
Za najbolje nespavače, kaseta za uspavljivanje, Miran San ima dodatak. Pogledajmo sada primjer broj 2. Vaše tačkice, bele i crne boje, će se pretvoriti sada lagano u noć na Borneu. Da! Efekat noći na Borneu, dragi prijatelji, će dovesti do toga da i najtvrđi nespavači zaspu. A i najtvrđi... Nespavače, znaš što je kaseta za uspavljivanje, pile telešop. Fešnje su ih tekli. Uručite odmah. Imamo jedan sasvim novi proizvod, zove se Neće grom u koprive. Zašto neće grom u koprive? I o čemu se radi u proizvodu Neće grom u koprive? Naime, kako sprečiti da vas ne udari grom na otvorenom, kad ste negdje na ulici, na šetalištu, kad ste na moru, na plaži, na jezeru, na reci, kada pecate, kada počne da grmi, evo sad je to vreme, maj, jun, jul, jel, hoće da grmi, hoće gromovi, hoće munje da pucaju. Šta ćete uraditi u slučaju da počnu da pucaju gromovi i munje? Osigurajte se našim patentom, neće grom u koprive. Evo, nabavili smo sveže koprive, pogledajte, molim krupno ovde, da se vidi, to su koprive, malo su se šnjokale, ali nema veze. Kada stavite te koprive lepo fino vama na glavu, možete da šetate po oluji koliko god hoćete, jer neće grom u koprive. Pilatele Shop, poručite novu foru za eliminaciju groma. Neće grom u koprive. Normalno da neće kad su vam koprive na glavi. Tako ćete ostati živi u oluji. A? Terrier Pitbull. Terrier Pitbull. Ja sam. Dobar dan, ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop. Ovo, kao što vidite, je nešto najnovije na svetskom tržištu. Kylie za mafijaše i dečke koji žele da budu oštri. Pogledajte kako je to lepa izrada. To je Kyla od čistoga zlata. Samo što je sada glavna fora da se ne pravite više važni, da se zlato vidi. Nego odete kod svog autolimara, farbara, kola i on vam lepo ispeče u onu najnoviju boju vašeg Mercedesa ili BMW. U komori one tri slojne farbe i napravi vam kajlu boje vašeg automobila. To je prava stvar. Terrier Pitbull. E, a sada nešto sasvim novo, izaći ću u baštu. Vidite ovaj simpatični proizvod. Čovjeku bi zastao dah kad bi ga sreo negdje u pustinji i pitao se čemu služi, ali firma Fishnext McLeft ima rešenje za ovaj proizvod. On je namijenjen naime svima vama, dragi prijatelji, ako ste mladi, ako ste tinejdžeri, željni avanture, kada idete da stopirate, ako želite da stopirate negdje daleko, do mora, Bliskog istoka i tako dalje, onda morate imati našeg odmarka za autostopere. Šta je odmarko za autostopere? To je uređaj koji se sastoji od teleskopskog dodavača sa gore priključnim uređajem gdje se može staviti vaša baterijska lampa, koja noću kada stopirate može osvjetljavati vama put u pravcu kretanja automobila desnom stranom, a isto tako žutom trepčućom ovdje signalizirati svima pozadi da je autostoper na putu. Ovo je još jedna od Tiber Fishnext McLefa, nova krpa na tržištu, super turbo krpa. Ona je zadužena da vam prikuplja znoj prilikom stopiranja i da vam štedi ovaj ovdje takozvani stoperski zglob. Evo, idealan proizvod za sve stopere. Možete danima i satima putovati, ne morate više ovako otrebesiti vašu glavu, otrombesiti vašu glavu i ne morate se više umarati, jer ceo dan stopiranja, znate, krivi, evo, ovom stranom i kičmeni stup može doći do diskopatije kičme i tako dalje. E, znači, stavite vašu krpu, znojnicu ujedno i stopirate. I kada ste malo niži, imate ovdje tri ova specijalna, vidite, podešivača i onda možete, razumete ako ste niži, za sve uzraste. I za decu autostoper, evo, pogledaj. Evo. A najviše za košarkaše, jer oni su malo višli, ovaj, imaju, hvala Bogu, visinu. I onda mogu, ja sad ne znam ko je ovoliko visok, ali neko sigurno i jeste, evo. I još jedna funkcija ovog proizvoda, kad se skine baterijska lampa, deca su vam pošla u školu, vole da spavaju na času, nek ti meni ćero i sine žive i zdravi, jel? Imate ovdje nagib po osama, znači možete da vrat tačno temperate, stavite predvojeno ili duplo ovu vašu super krpu i spavate dok učiteljica nešto priča, baš vas briga, ona priča, vi nemate pojma da jeste. Evo, da ne biste krivili kičmu, znači, evo ovako, podesite tačno i na času spavate. Pile Teleshop, poručite odmah, jako interesantno.
Pile Teleshop. Dobar dan, ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, a ovo je jedan žabac. Prođe leto 30. godina mi, žao nije. Evo, deca su pošla već i u školu, dobit će prve petorke ili trojke, nema veze. Vi ste dobro, a? Gotovo leto, nema više, prijatelji, ladno, a? Udarilo ladno. Dobro, nema veze. Vaš Pile za vas svaki put, pa i ovoga puta u korak s vremenom, u korak sa današnjim danom, u korak sa artizmom kod nas. Recimo, filmski artizam, jako zanimljiva pojava. Kod nas je došao jedan film. U tom filmu se dešava Sacomange. No, tu nešto ginu, neko čudo juri sve to. E, počne to nešto se zove Godzilla. Da se Godzilla više ne bi razmnožavalo i da ne bi mogli da imaju svoje potomke. Naša firma Fishnext McLeft Next se pobrinula da reši problem razmnožavanja Godzilla. Kondom za Godzilla je, veličina je bitna. Veličina je bitna, evo pogledajte, za Godzilla. Da se više ne bi razmnožavao, mi nudimo kondom XXXXXL. Taman će mu pasovati, idealno spakovano, pogledajte. Kako se znači taj kondom za Godzilla je namešta? Pa jednostavno, mislim, na Godzilla. Stavite ovako i onda, razumete, veličina je bitna i tako ovaj Godzilla neće moći da se razmnožava, a time smo i u duhu savremenog trenda borbe protiv AIDS-a rešili još jedan problem. Da se Godzilla ne bi više razmnožavale, imamo kondom za njih. Pile Teleshop, ručko odmršu. Ja sam Pile, ovo je Pile Teleshop, ovo je pustu da lepih bolj dama. Bro, jednog dana ćete sve odletiti u vazduh. Ja vam kažem, al sam gurman, evo pojao bih. Čitavo je batak, samo da nije od stiropora. Pile Teleshop i za sve gurmane sasvim novi proizvod. Da li možda volite da jedete? Pa normalno, svi ste vi gurmani, ovo je Balkan, tu mnogo vole ljudi da jedu. Mnogo vole da jedu, recimo, vešalice. Recimo, da li volite da jedete dimljenu vešalicu? Ali nemate svaki put kući dimljenu vešalicu. Šta ćete uraditi ako ste željni dimljene vešalice, a nemate je trenutno u kući? Pa naša firma Fishnext McLeft Next je pobrinula i za to. Našli smo rješenje za vas. Vi ćete svakog trenutka imati dimljenu vešalicu ako uradite taktiku firme Fishnext McLeft Next. Svako od vas ima kući ormar. U svakom ormaru od vas postoje vešalice. Ako želite da jedete dimljene vešalice, onda samo malo te iste vešalice dobro nadimite. Evo pogledajte. Originalna tehnologija firme Fishnext McLeft Next. Dimljene vešalice. Možete više ili manje da ih dimite. Evo pogledajte. Pogledaj, ovo su dimljene vešalice firme Fishnext McLeft Next. Posle toga, kako znate i umete, tražili ste, pojedite. Dimljene vešalice u svakom trenutku, dimljene za vas. Pile Teleshop i originalna tehnologija. Evo, pogledaj, jel ovo nisu dimljene vešalice? Pa neka mi kaže posle neko da nisu. Poručite vam.